Gospodin Jovanoviću, mi smo se dogovorili da se ovde nađemo. Moja želja nije da pravim senzacionalizam i na neki način direktno ugrožavam privatnost porodice i mališana, ali ja se nadam da će sve biti u redu. Pokušali smo da dobijemo informacije o njegovom zdravlju, ali teško stižemo do toga. Međutim, mene interesuje, ja sam pitao bracu Zlatkova iz turističke da se očekuje neki ugovor, dogovor, tri strane muzeja Ponišavlja, turističke organizacije i gradske uprave o da li načinu korišćenja ili svim ostalim detaljima koji se tiču ovog prelepog, da tako kažem, istorijskog spomenika. Sudeći po svemu, muzej će brinuti o samoj kuli, o tvrđavi i sigurno organizovati sve ono što je potrebno da ostvari ono zbog čega i postoji sve ovo. Mene interesuje da li postoje pravila ponašanja, na koji način se ovde može dođe, dole sam video šta je zabranjeno, šta nije zabranjeno. Kako vi komentarišete to da se dogodi jedan ozbiljan slučaj samo posle tri meseca? Pa je ovako, rekli ste da je tvrđava već tri meseca otvorena i ovo je, da kažem, prvi teži slučaj koji se desio. Ja zvaničnih informacija nemam, sem ono što sam ja u medijima. Znači, za ova tri meseca obezbeđenje ove tvrđave se vrši preko agencije 24 sata dnevno i to je obezbeđenje ne samo objekta, već i obezbeđenje posetilaca. To podrazumeva da svi oni koji prilikom obilaska tvrđave krenu ili se ponašaju kako ne treba, da ih obezbeđenje najprve upozori i sa mogućnošću i da ih izbaci iz same tvrđave. Do sada, kažem, nismo imali ni jedan teži incident. Ja za ovo ne znam tačno šta je bilo, to su sve nezvanične informacije, pa da ne komentarišem, ali ono što sam čuo, dete bilo sa roditeljem i oni imaju zadatak da kad deca ispod 14 godina, koje procene da su ispod 14 godina, kad su sami, da ih vrati, da ih ne puste same u obilaz. Mališan imao 11 godina. Da, ali je bio sa roditeljem i svi koji dolaze sa roditeljem se pustaju roditelji. A da li čovek iz obezbeđenja upozori? Jeste, jeste. Je li upozorio? Jeste, sad ne znam, oni su bili u zapadnoj kuli, koliko sam ja čuo, ne znam kada je zvanično. I nekad u istom trenutku ima i više desetina posjetilaca. I mi kad su subota, nedelja ili neki praznici, kad očekujemo više posjetilaca, stavimo i po dvojicu iz obezbeđenja. Tvrđava je otvorena do 11 do 19. Evo vidite, sad imate tu situaciju pored nas da ljudi sa malom decom dolaze, pratnje roditelji, to je sasvim legalno i normalno da roditelji drže svoju decu za ruku i da paze nju. I od 11 do 19 uvek je neko iz obezbeđenja tu na ulazu u srednjem ili gornjem gradu. Tako da ne mogu da komentarišem jer ne znam nikakvih zvaničnih informacija, nije čuo sam. A dole na ovoj tabli ne piše sama deca, roditelji s decom, šta? Vidite da imate... piše za pse, piše za sladoled, za... Ta tabla je postavljena kad je otvoreno muzej, odnosno tvrđava, a ljudi iz obezbeđenja imaju zadatak da paze na posetioce, ne samo da obezbeđuju. Evo, posetioci odnose, čovjek iz obezbeđenja nema. Dobro, on je tu na ulazu, dole ispred, videli smo ga da je na ulazu. Tako da, u tom delu ne znam, kad dobijem zvanične informacije, meni niko nije obavestio o tome, čuo sam i ja, odnosno pročitao u medijima, tako da vidjet ćemo kad dobijem zvanične informacije, mogu nešto i da kažem. Da li ste uspostavljali kontakt s roditeljima, da li znate? Ja sam čuo isto od sinočka i to u medijima bilo, tako da pre toga... Niko nije iz... Niko nije kontaktirao ni predstavnike muzeja, ni ti... Niko se nije raspitivao? Ne, ne. Ni iz muzeja, ni iz gradske uprave? Pa ne znamo ko je, niko nije... Ni rekao ko je, ni šta, čuo sam samo iz medija, u stvari bila je samo jedna rečenica, tako da... Kad potpisujete taj ugovor, dogovor? Posle donošenja skupštinske odluke na prvoj sledećoj skupštini treba da se donese odluka o načinu korišćenja.
A da li ćete... Al sad privremeno. Ja vidim da to subotom i nedeljom ima je dosta. Puno, da, da. Da. Da li ćete možda pojačana kustos da malo ispriča ljudima šta je šta, onako kako se vode grupe i ponekada... Pa vidit ćemo o tome, za sada se samo organizovane grupe vode. Da. A ovako posjetioci... Ili ima prijava za Pa bilo za je sada par organizovanih grupa je bilo i onda se obrate muzeju i mi odredimo kustosa koji će da vodi grupa, za pojedinačno ne. Znači, ulaz u tvrđavu je slobodan. Tvrđava trenutno radi od 11 do 19 po našoj proceni. U jednom periodu kad je bilo snega, leda i lošeg vremena je bila i zatvorena baš iz bezbednostnih razloga, da se ono što smo mi mogli, što smo procenili da nije bila bezbedna za obilazak. Sada kad je lepo vreme, je bezbedno, radi 8 sata dnevno i kažem, do sada nije bilo nikakvih problema, niti incidenta, niti je pa nešto uništeno, niti je neko imao neprijatnosti, sem do ovog slučaja. Kad ja sam samo jednu rečenicu pročitao u toj vesti, ne znam konkretno ni šta je nikako, zbog toga sam i došao da vidim. Da. Dakle, vi smatrate da je odgovornost? Pa ne znam, ja ne mogu sada sudim na odgovornost, ona je bila sa roditeljima. Ne znam tačno, kad nemam neke činjenice, ja mogu samo na osnovu činjenica da sudim, na osnovu jedne rečenice da je palo, ne mogu, ne znam ni šta je bilo, ni kako je bilo. Ja sam sad pitao i ove ljude, znači na ulazu su to, evo vidite, možete da snimite. Evo, ljudi dolaze sa decom, možete i to da snimite u pratnji roditelja, znači niko ne, ni jedno dete ne pusta se samo da ide. Ja sad o tome ljudi obilaze, evo možemo i unutra da vidimo, da uđemo pa da pogledamo šta i kako. Ja predlažim i unutra da uđemo da vidimo oko načina posjete kako, ali je obezbeđenje za sve vreme dok je otvoren tvrđava tu.